Potrebno je veoma truda i vremena da se izdvoji za to. Nije u pitanju samo uspeh u školi, već je potrebno da se ide na takmičenje, da se ostvari uspeh na takmičenjima, za to je potrebno dosta odricanja, ali uz lepo organizovano vreme sve može da se postigne. Najviše sam postigao uspeh na takmičenju iz programiranja, dve druge nagrade i jednu prvu, ali sam se takođe takmičio iz drugih predmeta, osnova elektrotehnike, gde sam u prvom razredu ostvario uspeh, takmičio sam se iz matematike, fizike i iz ostalih predmeta. Planiram da upišem elektronski fakultet u Nišu, za koji sam već ostvario pravo da se upišem bez prijemnog ispita zbog uspeha na takmičenju.